Sad hitno treba obučeni šivači trebaju, a jednu stranu ćemo da napravimo ovi mladi koji ne znaju i nićemo da obučujemo. Ove godine do kraja godine treba nama još 100 radnika i posle svake godine po 100% do 600 radnika ćemo, toliko imamo kapaciteta, toliko imamo prostora. To. Početak je bilo malo loše, ali sad smo uspjeli. Sad je sve ok, radnici su dobri, imaju iskustva, ja sam mnogo zadovoljan sa radne strane. Kad se sve sredi, norme ćemo da uvedemo, ćemo da omogućimo radniku više da zaradi, ali sad moramo prvo da stabilišemo radnike, da su svi obučeni, da su svi profesionalni i kad uvedemo norme, bit će im plata i moguće su da imaju da više zaradu i od mene to.